Naš gost ovoga jutra, gospodin Vladimir Đukanović. Dobro jutro, dobro nam došli. Pomaže Bog, volja se naša. Evo, danas je zvanično posljednji dan kampanje pred izbornu tišinu koja će uslediti noćas. Bila je ovo malo i čudna kampanja shodno okolnostima u svetu i svemu ovo što se dogodilo između Rusije i Ukrajine. Mnogo puta smo govorili o tome koliko ne možemo samo govoriti o kampanji, nego smo mnogo više vremena posvetili o tome očekujući hoće li biti trećeg svetskog rata, šta treba uraditi, kako Srbija da se postavi. Nisu bile važne stranke, da nije bilo važno. Da je Evropa bez gasa. Tako je. Dakle, evo kaže ekonomski spom Evrope. O čemu da razmišljamo? Dobro da smo živu glavu sačuvali. Ali došao je trenutak kada svakako moramo odlučiti i znati da posle 3. aprila Srbija ponovo pravi neku svoju novu trasu u kojoj će ići narednih godina, a to je izuzetno važno u ovom trenutku i zato mnogi tvrde da su ovo jedni od možda najvažnijih izbora proteklih decenija. Svakodnevno ste bili u kampanji, obilazili ste celu Srbiju, svaku opštinu. Danas će biti 91. zaključno načelo, 91. od početka kampanje. Kakav je sve opšti utisak, gospodin Đukanović? Ideš, razgovaraš s ljudima. Idem, da, nema opštine koju nisam, mislim da bom obišao, stvarno. Kakav je utisak? Pa tačno, vi ste u pravu. Trudim se da budem potpuno onako otvoren. Svaki zaseok, bukvalno kad dođete, ljudi kažu, hvala Vučiću zaista i na putevima i na fabrikama i na boljem standardu. Sve je to super, ali kažem, molim vas, samo nek sačuva mir. Pa zato je parola mir i stabilnost. Ne, ne, ali Mariću, ako mi samo dopustiš, po meni to zvuči paradoksalno. Da vi morate ljudima da kažete da se borite za mir, jer mir je valjda neka kategorija koja se podrazumeva. Međutim, došli smo u fazu u čitavom svetu da je mir nešto što se više ne podrazumeva. Za mir se borite. I zaista, kad vidite šta se sve dešava u svetu, a ja ću vas podsjetiti, a to valjda je svima jasno, svi ratovi na svetu se vode zbog sirovina. Kad nemate sirovine, morate da osvajate tu sirovinu. To mi je od starog Rima, kad su robove, kada su širili svoju imperiju, pa robove kao sirovinu, kao radnu snagu osvajali, tako i danas. Nemate gas, morate da osvojite gas. Nemate pšenicu, morate da osvojite pšenicu. I to je ono što strašno zabrinjava, jer jedna Nemačka kao najveća sila u Evropi, kad nema sirovina, kad zatvara svoje pčeličane, kad zatvara automobilsku industriju, koja je srce njene industrije, a vidite da prebacujete milijarde na vojni budžet, onda šta može da vam to bude u glavi, osim da setite se nekih 30. godina, pa da slučajno neko nešto tako ne pokrene. U toj situaciji vrlo je važno da vi danas imate odgovornog lidera, jakog lidera pre svega, zato što taj čovjek mora da ima izuzetno snažan legitimitet. Jer mi u buduće nećemo dobijati zahteve, nego ucene. I samo jak lider sa izraženim legitimitetom može ucenama da odoli. Vrlo je važno ga prati jaka vlada. Nemojmo danas da se igramo sa državom, da se sprdamo sa zemljom, da koje kakvim egzibicionistima bacamo glasove, dajemo glasove. Ja razumem, posebno negde na lokalnom nivou imate neke naše, inače smo radili ta istraživanja, to da znate, najveći broj apstinenata, onih ljudi koji kažu neće ni za kog da glasuju, su potencijalni glasači Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Jer oni kažu, bravo Vučiću, svaka čast, ali ljuti su na nekog lokalnog funkcionera. Koji se nešto zamerio? Jeste. I onda iz te neke... I uhapšeni su neki predsjednici opština. Jeste, svega toga. Ja samo molim ljude u Srbiji da budu dovoljno odgovorni prema svojoj zemlji. Ovo više nisu izbori, sad birate ne znam kakvu vlast i to, ovo su izbori koji su bitka za zemlju. Bukvalno bitka za zemlju, jer vi sada se opredeljujete kakva će nam politika biti u naredne 4 godine, a da biste to imali, morate da imate čoveka koji ume da proceni šta će vam se dogoditi u narednom nekom periodu. Da nije bilo Vučića, koji je umeo da proceni, da čita izveštaje, šta može da se dogodi zbog potencijalnog sukoba, ono su sada već sukoba koji je nastao u Ukrajini, pa pitanje je da li bismo imali rezerve. Neko je na vreme napunio naše rezerve, da ne bi mi danas uskudevali. Danas vam je litar ulja u Nemačkoj 7 evra. Hleb nemate u prodavnicama. Mi ni u čemu ne uskudevamo, ljudi. Sve imamo po prihvatljivim cenama, kako inače možete da imate, jer prosto morate da vodite računa da i trgovci nešto moraju da zarade, ne mogu da poklanjaju to, a opet s druge strane vidite koliko je na berzama, kolike su cene, ali mi nemamo krizu kao što to imate danas u zapadnoj Evropi. A Đuka, sećamo se negde u oktobru, novembru,
Vučić je počeo da govori da puni robne rezerve o brašnu, o grašku, o pasulju. I smijali smo se. Krompir, kaže, šta ovaj čovjek priča? Smijali smo se, ne, smijali smo se, samo bih vam rekao, recimo za taj grašak, to je prilično deficitna roba na nivou, na čitavom tržištu, mi Bogu hvala imamo toga sve. Nama, sve količine kupila Katarina, ja nisam mogu, mene žena poslala konzerve. Nema. Evo, ja bih vam samo... Ima zamrznut, a nema u konzora kupova Katarina. Evo, ako mi samo dozvolite, Ukrajina se šalila tako. Pa je izabrala za predsjednika komičara. Komičar. Dobro, znate, jako je lepo, super je što si ti Kesić, Ivanović, ovaj, ona, Janko, Marko, pa se sprdaš sa državom, pa... praviš gegove, praviš... Ali dobro, Đuro Karić, oni nemaju odgovornosti. To je potpuno legitimno. Pa jeste, ali drugo je, pazite, taj Zelenski je dobio odgovornost. Pa, dobro, i onda od te komedije da si smevo politiku... Evo, napravio je tragediju. Napravio si tragediju. I on je dobio 75% uglavnom proruskih glasova u Ukrajini. Na ismevanje države, politike, sistema. Jeste, i rekao da će akvekne pred Putina. Nije on kriv, on je narod koji ga je glasao. Vođenje države nije sprdnja. Ja se, setite se 2017. godine. To je bio zanimljiv projekat sa sociološkog aspekta, izvanredan projekat za doktorsku disertaciju Beli Preletačević. 10% dobio. Evo, prodajemo prilepka koji sad radi po brodovima. 10% je dobio protestnih nekih glasova. Nije nekih, nego protestnih glasova. Ljudi nezadovoljni sistemom, ja to razumem. Ali nemojmo da se sada šalimo sa državom. Ljudi, situacija je ratna. Negde na neki 600 i nešto km odavde besni rat. Ne daj Bože, može da se prebaci ovamo. Mi da bismo imali mir i stabilnost, moramo da imamo lidera koji će umeti da prosto... Da odgovori izazovima, baš tako. Ajde sad uzmite sledeću situaciju. Imate Zdravka Ponoša. Čoveka koji je napredovo u sistemu odbrane od 99. godine da imao čin majora do 2006. kada je postao načelnik generalštaba, što je neverovatna progresija, nije komandovao nikada u trupi, nigde, ali je sve moguće stepenice prešao. Zato što je završio kurseve u NATO paktu. Zamislite čovjek takav, direktni čovjek NATO pakta, ide da razgovara sa Putinom o ceni gasa u situaciji sukoba Rusija-NATO. Pa bi ga izbacio... Pa ne može ni da dođe. Zato nemojmo da se šalimo sa našom zemljom. Ljudi kažu ovde... Dokle ćemo mi da imamo vojnu neutralnost? Ma moramo da to čuvamo po svaku cenu. Mi nemamo taj luksus da se nigde svrstamo. Zašto? Hoćete da idete u NATO? Ok, super. Ako neko misli da je to bolje. A onda kažete građanima koliko će to da košta. Zato što su to milijarde za novo oružje, ovo morate sve da bacite. Drugo, u slučaju sukoba Rusije i NATO, pa vaša vojska mora da bude mobilisana da ide na front protiv ruskih vojnika. Postajete meta Ruske federacije za gađanje. Za ne daj Bože. John Kerry, američki državnik, rekao na liniji vatre. Upravo tako, znači nemojte da se šalite sa tim. A drugo mi da budemo članica ODKB-a je takođe besmislo. Mi smo okruženi NATO paktom. Znači vi morate da imate predsednika. Da budemo realna situacija. Tako je. Koji svata, gde se mi nalazimo, kakva je naša pozicija, koliko možemo mi da se prostremo negde, šta su naše mogućnosti manevarske i na osnovu toga da donosimo odluke o našoj politici. Znači, mi ćemo u budućem periodu imati strašne izazove. Jedini način da im odolite, morate da imate predsjednika sa jakim legitimitetom i koga prati jaka vlada. Vrlo je važno da imamo jaku vladu. Zato molim ljude, kad izlaze na parlamentarne izbore, da ne bacaju glasove za nekoga ko gotovo nema nikakve šanse, jer se jedva bori za cenzus. Jer kad se borite za cenzus, i možete da pričate šta god hoćete. I možete sada da kažete da ćete sutra da pričestite vojsku u Lazarici i da krenete na Kosovo, da oslobađate Kosovo, ali to je neodgovorno, znate. Možete i da pričate kako ćete da ukinete sve poreze, pošto vidimo da ovi jedni nam govore kako će da ukinu zdravstveno osiguranje, poreze, ne znam šta. Ali to je neodgovorno, ljudi. Morate da imate odgovorne ljude koji znaju kakva je pozicija naše zemlje. Ali znaš da oni mnogi govore ono što biti neka bude, što biti ne može. Pa znam, ali je to... Ali neko će nasesti na to. Pa upravo, pazite, taj Zelenski je pričao to što biti ne može. Pa je lagao narod. Pa evo sad je došlo do toga da je nalupan kao kanta. Da mu je država razlupana potpuno. Upravo tako, uništio ljude. 10 miliona ljudi je već otišlo. Mariću, samo da ljudima kažemo, znači čovek je navučen da uđe u sukob sa mnogo jačim komšijom. I da preti kako će da stavi balističke rakete prema Ruskoj federaciji na njenoj granici. Da li si ti svestan šta si radio? Da li si normalan čovek? I šta si uradio? Doveo si zemlju do haosa potpunog, do najgore moguće tragedije.
Zato što te je neko navukao, jer si ti bio komičar, nisi se nikad ozbiljno bavio politikom. E zato mi nemamo taj luksus da našoj maloj zemlji ovde i našem narodu koji inače u regionu je najbrojniji, da stavljamo takve egzibicioniste, da im dajemo slučajno poverenje da eventualno budu vlast. Ovde mora budemo jako odgovorni. Veoma, veoma odgovorni. Da slučajno se nama ne bi dogodilo to što se dogodilo Zelenskom. A gospodin Đukanović, evo sada kada pratimo i ovu našu kampanju i kada vidimo i kandidate i za predsjedničke izbore i 18 lista koje će biti za parlamentarne izbore i za lokalne, postavlja se pitanje, ima li fair play-a u politici i kakva je naša politička scena? Često smo u situaciji, svedoci smo toga da je politika jedne grupe napad na drugu grupu, to jest na drugu partiju. Neretko su uvrede na račun onih koji podržavaju jedne, a ne podržavaju druge. I kada su nastale te podele? Zašto je sramota danas podržavati Aleksandra Vučića, a nije sramota podržavati Đilasa, na primjer, za Cecu, za Karleušu, za akademike. Evo ovde je Dream Team i Moka Slavnić i Jokić. Hiljadu ljudi. I uopšte nije važno ko je. Govorimo, dakle... Prvo, nema nikakve podele. To je lažna dilema. Nema nikakve podele. Imate na Twitteru tu podelu. Da je jedna agresivna manjina koja je medijski moćna i galami pokušava da napravi tu podelu. Vi, znate šta je suština? Vi kad odete među narod, među građani, vi njih ne vidite. Ne, ja njih nisam vidio uopšte među građani. Tebe neko nešto opsovao? Ne, mene su ljudi prilaz, ne, naproti, ljudi su prilazili, pozdravljali se, teli da se slikaju. To su zabrinuti ljudi. Znači, realnost na Twitteru, gde imate na hiljade različitih plaćenih botovskih profila imaginanih nekih likova i realnost u životu, mislim, potpuno nešto, potpuno su dva različita sveta. Da vam ja objasnim kako to ide. Znači, vi imate jednu agresivnu manjinu koja galami i koja se uopšte nije interesovala za ove izbore. Znate, kad idete na izbore, posljednog sto pozicija, suština, ponudite građanima neki program, neki plan, šta ćete da radi, neku viziju, bilo šta. Šta bilo? Šta god, znači, kažete Vučiću, ovo ti ne valja, mi bismo to ovako, imamo alternativno rešenje, bolje. Mi ništa nismo čuli od njih. Jedino što smo čuli od njih su konferencije za štampu povodom izjava Veljka Belivuka. Znači, njima je Veljko Belivuk ideolog. U pravom smislu te reči. Veljko Belivuk je postao ideolog te grupacije, pošto su se oni jedino pozivali tokom izbora na njegove izjave pred sudom, gde vi možete da kažete šta god hoćete, možete i da lažete. Znači, vi možete i da lažete pred sudom i da izmišljate šta god. Dakle, narod je taj koji treba sada to proceni i oceni ko, da li ga neko vara. Hoće ljudima pokazati. Oni su samo poslednje nedelje krenuli jednu najprljaviju kampanju. I to mi je najbolji pokazatelj šta planiraju da rade možda u nedelju posle izbora. Znači, njih izbori nisu zanimali. Njih nikakva kampanja nije zanimala. Njih je zanimalo da izazovu neku incidentnu, tenzičnu situaciju. I onda šta je? Prvo kreću da kriminalizuju sadašnju vladajuću garnituru, pozivaju se, pazite, držite konferencije za štampu povodom izjava Veljka Belivuka. Vi niste normalni. Čekaj, glavna teza da je ona kuća u Ritopeku vlasništvo Vulina i Vučića i da su oni imaju ključ, a da oni nisu mogli da silaze dole da ubijaju. Mariću, vi kada se branite pred sudom, možda izmislite što hoćete, možete da lažete. Znači, to je vaše pravo i da ne odgovarate zbog toga. On je koncipirao tako svoju odbranu i to je to. E sad... Kao što je Legija kad se branio... Možete, pričate šta god vam padne na pamet. Uopšte nije to spod. Ali da vi držite kao ozbiljni političari konferenciju za štampu povodom izjava Veljka Belivuka, to nešto s vama nije u redu. A onda, šta imamo sledeću situaciju? Onda se pojavi neki tip... Ko je taj čovjek novi? Nemam pojma, mislim. Znači, to je jedan u nizu. To je taj... I pazite, ni manji ni više... Oni su njemu kupili odelo. Ni manji ni više daje intervju za Krik. Pazite, daje intervju za Krik. Ni manji ni više. Daje intervju za Krik, gde on se poziva na izjave mrtvih ljudi. Navodni izjave, ne znamo čak i da li to za... Ne, iz trećeg... Navodni ubica Olivera Ivanovića, našmrkan se poverio njegovom najboljem prijatelju. Koji je takođe ubijen. Koji je takođe ubijen. Znači, svi su ubijeni u nizu. I onda, odnosno... nastradali su šta god, znači mrtvi su uglavnom, kako je on ubio Olivera Ivanovića, onda ovaj njemu se poverava ka najboljem prijatelju i to se ćuti godinu i po dve, onda tri dana pred izbore dođeš i to tako nešto kažeš za Krik. A onda... I se čuo prvi deo, on odlazi kod Aleksandra Vučića, koji mu govori šta da kaže, šta da ne kaže, to je prvo. Pa to je ludilo, šta vi možete sve da izmislite, šta vam padne na pamet. Znači, to je prosto neverovatno i da vi povodom toga
držite konferenciju za štampu. Znači, niste držali konferenciju za štampu. I da tužilaštvo se izjasni, da budu privedeni. Ali, Mariću, znači, niste... Andrej Vučić, govorimo, Marini, ovo društvo, Marinika Tepić, Aleksić, nisu držali konferenciju za štampu da prikažu građanima neki program, plan, nego drže povodom izjave nekog obskurnog tipa koji se poziva na izjave mrtvih ljudi. Mrtva usta ne govore, otkud vi znate, evo, ja sam ko će to čoveka proveriti? Vidio, on je jedan košar koji je bre, u nekoj kafani stanovi ne bitan, i ljudi su nebitan se smejave. On to ni u kafani. Ali zašto se ovo radi? On se i tebi javio. Zašto? Ne. Pokušao da uvuče i tebe. Preko nekog mog poznanika, ja nisam ni znao do prekjuče o kome ko se radi. Ko je taj Bojan Bogdanović? Ne znam, znači, Pacov. on je pokušao navodno da dođe i do mene. Ja sam rekao, bio sam u kampanji, znači, nemam pojma ni o čemu se radi, mi interesuje. Sva sreća, možda da sam onako bio zainteresovan i znati želje. Pa nemam pojma. Ko zna koji je bio plan? Taj čovjek je bio sa Sergejem Trifunovićem. Bio u nekim strankama. Bio je i kod Saše Jankovića. Bio, mislim, potpuno. Nebitan je on. Bitna je kampanja koja se vodi. Znači, vi pokušavate na taj način da kriminalizujete sadašnju vladajuću garnituru. Onda, danima izmišljate priču fantomskim glasačima. Pritom, ljudi moraju da znaju, taj poziv što dobijete iz izbore, vi možete i ne morate da ga dobijete, to ništa ne znači. Ja inače ne znam zašto je to zakon više ne ukine, ti pozivi, jer stalno se vrše neke manipulacije sa tim, ne morate uopšte dobijete taj poziv, to je potpuno nebitno. Zaista nebitno, a nekome je to poslužilo da manipuliše građanima, očigledno je falsifikovao neko te pozive i da pričaju kako postoje fantomski birači. Evo, juče Orović je izašao sa punim džakom. Pa, ali, da nešto kažem, šta znači fantomski birač? Pa te mora dođe da glasa, mislim. Ni, kaže, fantomski birači nisu duhovi naših mudrih predaka, nisu uopšte duhovi nepostojanje koje bi da utiče na naše postojanje, nešto koji nam je ušao u život, kaže Sonja. To je kampanja koju danima vode, želeći da prikažu kako neko ovdje... Invazija pravednih ljudi u Srbiji, to je naslov. Objasnite. Ajde ljudima samo da objasnimo jednu stvar. Znači, u svim biračkim odborima oni imaju većinu. Opozicija ima većinu. U svim komisijama, republičkoj, gradskoj, opštinskoj, opozicija ima većinu. Pa kako da ne razumem, evo, kamo ja objasnite, ako njih pet iz opozicije stoji i vidi te papire, ko koga vara onda? Pa treba taj fantomski birač valjda da dođe, da ako ga nema upisanog u biračkom spisku, svakako neće da glasa. Pa znači, lažu, izmišljuju, ali poenta je praviti tenziju da bi u nedelju, verovatno pravili negde cirkus, znate, on je stalni narativ, idu crni džipovi, idu ne... 14 džipova mišljaci. Ne, pa idu crni džipovi, batinaši, tuku birači, i to je sve poenta da bi se napravio neki haos. I da oni u tom haosu, a uporedo vodeći jednu drugu kampanju, kako je Vučić, Putinov, Trojanski konj i slično, da na zapadu pokušaju da izdejstvuju neku vrstu amina, da se ovde izvrši puč. Već imate koje kakve analitičare koje kažu da je trebalo bi im novi Majdan, da imamo i slične gluposti, kao onaj Bugajski. I da se onda proba da se izvrši nekakav Majdan ili bilo šta, da se Vučić nasilno skloni. Da Majdan počinje posle izbora. Znači, suštinski njih jedino zanima da ih neko aklamativno postavi da su oni vlast, bez izbora, bez ičega. Njih izbori ne zanimaju. Oni uopšte nisu u kampanju vodili. Oni su od početka govorili da će oni oteti vlast na ulici. Tako je. Znači, oni sanjaju o tome da njih neko aklamativno postavi, da kaže sad ste vi nova vlast, a eto ove, bez obzira što su dobili 70% glasova, nije važno to. To nije regularno. Dobro, mogu da vas pitam samo, hajde da pojasnimo, pošto zaista invazija tih papirnih ljudi na Srbiju, kako kažu u Listu danas... Ma ne postoji to. Dobro, čak i, evo, ti papiri neki postoje. Stižu na neku kućnu adresu, ti ljudi ne žive na toj kućnoj adresi. Ne znam ni ko to stava, pa niti bilo šta. Da li ja, kao, na primjer, vlasnik stana, neko ko živi u tom stanu, dobijem sada Marko Marković da treba da glasam, a živi u mom stanu. Ja znam da taj neko ne živi u mom stanu. Ja mogu da proverim taj listić, da li je on upisan u biračkom spisku. Birački spisak, tako je. Dakle, to je moje, ukoliko je on upisan... A inače, nema ni jedne prijave, ne znam da znate. Ne, to sam želela da vas pitam. Da li ima prijava? To je ono što sam želela da vas pitam. Znači, možete lepo, pošto ako je on upisan... Jer nakon toga, ako je upisan, ja prijavim... Dobili ste listić i sa nekim matičnim brojem, navodno. Tako je, mora piše nešto. Odete, proverite, pošto je centralni birački spisak, možete preko interneta proverite da li taj je upisan i vidite da li jeste ili nije. Mislim, a na kraju svega, taj fantomski birač navodni mora dođe glasa na to biračko mesto. Fizički. Fizički. Ne znam da li si gledao Utisak nedelje poslednji na Novoj S, gde je rečeno da taj papirnati glasač sa tog papirića ima pravo.
čekajte. Sutra da dođe vam otme stan i da živi u vašem stanu. Čekaj, evo, ti si advokat. Čekaj, oni prave haos u narodu. Naravno, i pokušavaju da tako uzbunjuju javnost. Ja molim, ako još negde živim, da mi neko samo kaže da znam gde mogu da se pojavim. Mariću, nije uopšte situacija za šalu. Oni pokušavaju da izazovu haos. I njih je samo to interesovalo u kampanji. Taj vid prljave i pokvarene kampanje. Zašto? Zato što su očajni. Oni znaju da na izborima ne mogu ništa da dobiju. Ništa. Znaju da će da izgube izbore, svesni su rezultata, svesni su svega. Ali onda pokušavaju ovo da urade i kako bi izazvali haos. Ja imam ovde jednu molbu za pristalice, članove, ljude koji će glasati za Srpsku naprednu stranku, za Aleksandra Vučića. Ljudi, tog dana verovatno će vas na raznim biračkim mestima pokušavati neko da isprovocira na sukob. Da se zove sukob. Molim vas, znači, ako vas neko psuje, pljuje, okrenite glavu. Mirno izađite da glasate, dostojanstveno. Izbori su festival demokratije. Izbori su velika šansa da vi iskažete vaše mišljenje i ne obraćajte pažnju na provokacije. Ali odakle nekom pravo da pljuje i da utiče na to kako će bilo ko da glasa? Pa šta drugo da uradi kada nemaju apsolutno nikakav program? Ovo je jedino što im je ostalo. Program je da... Potez očajnika. Ovo je potez očajnika. Oni, znači, nemaju zašta više da se uhvate i onda kao davljenik za slamku pokušavaju da izazovu incidentnu situaciju, da probaju da to internacionalizuju i to je jedina njihova suština. Da izazovu nekakav haos, nekakav puč. Da bi izazvali nelegitimitet i samih izbora, je li to ideja? Oni žele da delegitimišu izborni proces. Odnosno rezultate koji su porazni. I to će već, ja vam kažem, oni će već uveče da počnu da pričaju kako su pokradeni, kako ne znam šta. A ne pričaju da su pokradeni pre nego što su raspisani. Molim samo građane koji će glasati za Aleksandra Vučića i za našu listu Zajedno možemo sve Aleksandra Vučića. Molim vas, ljudi, ne obraćajte pažnju na te provokacije. Potpuno mirno idete, glasate, ne zanimaju vas oni šta god rade. Prosto, to je njihova poslednja šansa da opstanu. Jer znate, posle ovih izbora, kad budu doživjeli debakl, a šta će da kažu građanima u nekom narednom periodu, a što ste vi stalno neka opozicija, a ne možete da uradite ništa, pod milim Bogom. I ovo je Đilasova Labudova pesma, znači igra da opstane negde i da jednostavno proba da još negde politički preživi. I zato će pokušavati takve stvari da radi. Ja molim samo ljude da ne nasedaju na te provokacije. Nas zanima da izbori prođu mirno, kao što to doliku u jednoj demokratskoj zemlji i da jednostavno izaberemo... Ali Đuka, evo, juče je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin održao konferenciju za štampu i rastrinkao pojedine partije i strani faktor Pava i Srbiju na dan izbora. Grupa organizovanih kriminalaca pokušat će da upadaju na biračko mesto, da razbijaju kutije, da pokazuju falsifikovanu izbornu dokumentaciju, u čemu će im značajno pomoći službe iz regiona. I ministar je poručio MUP-u, BIA, čitav bezbedonosni aparat neće dozvoliti da izborni dan prođe. Tako, onda su njega napali, on to izmišlja, dramatizuje, to ne postoji. Ja se nadam da naše službe rade svoj posao. Jedini način da oni opstanu na političkoj sceni je da se izvrši destabilizacija. Haos. Znači, ne postoji drugi način, jer oni znaju da na izborima ne mogu ništa da osvoje. Kad budu videli izborni rezultat, jasno će im biti koliko vredi. I nemam nikakvu dilemu da će nešto ovako pokušavati. Zato molim... Pa dobro, to je onaj Majdan koji ne naručuju. Molim građane da ne nasedaju na to. Dobro je da naše službe imaju određene podatke. Svakako mnogima nije u interesu da Srbija bude stabilna zemlja. Posebno nekima u regionu. Voleli bi da ovde bude haotična situacija, destabilizacija i sl. Molim samo ljude da na to ne nasedaju, da im ne daju povoda za bilo šta. Jer oni će... Znate kako oni to radi? Recimo, izazovu incidentnu situaciju namerno, krene neko komešanje, onda oni dođu sa mobilnim telefonima, snimaju i to onda umreženo onako preko društvenih mreža svuda šeruju i pričaju, evo vidite šta rade naprednjački batinaši i ovo, ono. Znači, to je ovaj stali narativ. Proba je napravljena u Boleću pre neki dan. Tu je bio, pojavio se Đilas, onda se on ukloni i onda je došlo do sukoba. Došlo, pa da li, a niko ne kaže kako je došlo do sukoba. Evo, ti znaš što... Pa mislim, ajde sad, bit će kao da ja držim našu stranu. A što ne kažete da ste provocirali te naše aktiviste, da ste ih psovali, da ste, znate, imate ljudi koji su kratkog fitilja. Ne, oni su stajali jedni pored drugi, pored svog štanda. I onda je došlo... I niko nikog nije dio. Ma ne, ja sam tu par navrata doživio, vi prolazite negde, onda ovo uzme pa te vređa. Čista mira to rade. Zašto? Zato što im je poenta da vas izazovu na sukob.
I znate, kada neko psuje... Evo, ti poručuješ mladim momcima da se smire. Ma ništa, znači, znate, imat ćete situaciju gde će vam neko psovati majku, provocirati vas. Namerno, recimo, kad idete sa decom da ti psuje decu. To je sistem kako da ti izazovu na sukob. I ti onda kad uletiš, oni ulete s mobilnim telefonima, to snimaju i onda to šeruju preko... Šalju, to stiže tako, dele, do preko društvenih mreža. Zato molim, ne nasjedajte uopšte. Kogod, neka vrišti, psuje onaj ko nema nikakve argumente. Vrišti onaj i urla onaj ko je potpuno bespomoćan. Oni su ljudi bespomoćni. Oni ništa vam nisu pokazali u kampanji. Oni ni jedno jedino slovo nekog programa vam nisu prikazali. Nikakvu viziju nemaju. Osim što im je vizija da se vrate i da pun budžet koji imamo da oni ga oljušte ponovo. I ja ću vam nešto reći. Ono što sam pričao o rezervama. Da su oni sada vlast, u njihovo vreme, naše rezerve su bile devastirane, uništene. Nisu postojale. Zamislite da su danas na vlasti. Pa mi ne bi imali hleb u prodavnici. Hleb ne bi imali u prodavnici, zato što su oni uništili naše rezerve. A Vučić je, procenjujući tešku situaciju, naše rezerve napunio do vrha. I mi ne oskudevamo ni u čemu. Evo, Đuka, da ti neko pričao da će u Srbiji imati svega u radnjama, da će u Nemačkoj biti restrikcija, će cene da skoče. Evo, veće pakovanje ulja, koliko košta ono? 7 evra je litar ulja u Nemačkoj. Ako hoćeš kupiš samo jedan litar? Ne, imate kao nešto na akciji, 5,5 evra im je na akciji, ali to je neko, da li slabije kvaliteta, pa možeš da, ne znam, onda kupiš 3 litre, valjda, pa 5,5 evra. Mislim, pitaj Boga, kod nas to Bogu hvala nije tako, ali da su ovi na vlasti, bilo bi tako. I mi bi vjerojatno po berzanskoj ceni kupovali negde pšenicu, pošto mi u njihovo vreme su naše njive bile zaparložene, uništene. Niko ništa nije... Kad je su uvozili i krompir, i pasulj, i beli luk, sve živo. Znači, uništili su poljoprivrednika. Srbija čuje. U njihovo vreme postojao jedan jedini monopolista koji je držao malo prodaju, bio je to Mišković sa Maksijem, i koji nijednom dobavljaču ništa plaćao nije. I uništio je sve kooperativ. I uništeni su ti mali ljudi koji su imali kečap, senf. Potpuno uništeni su bili. Uništeni. A da ne govorim što su na sve njive bile zaparložene. Znači, da su oni na vlasti danas, hleb ne bismo imali da jedemo. Hleb. Bukvalno hleb. Mi bi to sve morali da uvozimo, pite Boga po kojoj ceni. Danas, naprotiv, imamo. Možemo i druge da nahranimo. Tako da je to potpuni pokazatelj ozbiljnosti Aleksandra Vučića i kako se ozbiljno rukovodi i vodi zemljom. I zato molim ljude da se ne šale u nedelju sa državom, nego da odgovorni budu i da odgovorno glasaju. Nije ovo vreme egzibicionizma, igranja demokratijom i ne znam čega, ovo je vreme kada morate da imate jakog lidera, čoveka koji ima iza sebe ogroman kredibilitet međunarodni, koji ima ozbiljno legitimitet i koji će znati čak u nekom momentu i šakom od 100 da udari. I da kaže, ljudi, danas moramo ovako, zato što je to šansa za naš opstanak. Vučić ne otkriva detalje, bile su tu dramatične situacije, dolazili su strani državnici, pretili su, kaže, ako ne uvedete sankcije Rusiji, zatvorit ćemo sve nemačke firme, stotine hiljada ljudi poslat ćemo na ulice, poništit ćemo status kandidata, poništit ćemo otvorena poglavlja. Na šta mi da uvedemo sankcije Rusiji, mi nemamo ni Netflix, ni Google, ni Facebook, niti bilo šta da bi mi na to uvodili sankcije. Mi sa Rusijom imamo gas i naftu, znaš. A i eventualno što naši poljoprivrednici... A cijela Evropa kupuje gas i naftu. A upravo to. I čak, evo, kao što ste čuli, ostaje SWIFT za Gazprom banku, ona će raditi normalno. Jer ona nije pod sankcijama. Tako je, sve ide normalno. I kaže, plaćajte u evrima, pa konvertujete u rublje. U rublje. I pristali su, koliko čujem, Nemci, Šolci je pristali. Mislim da je TAS jutro se javio da je Nemačka pristala na sve to. Prema tome, vi ne uvodite sankcije na gas i naftu, a terate nas da mi to uvodimo. Na Putina, na Rusiju. Molim? Pa da teraju Srbiju u sukob. Pa upravo to. Znate, mi da pucamo sami sebi u noge ne možemo. A vi, gospodo, ako hoćete da se samoubijete, vi slobodno se samoubijete. A nemojte nas da terate na samoubijstvo. Mi nismo baš toliko poludeli kao vi. Vi ako hoćete da vam se zatvaraju čeličane, ako hoćete da vam umire autoindustrija, da vam ljudi gube posao, to je vaš problem. Naravno, problem je i čitav Evropa, jer ste vi najjača sila u trenutnoj Evropi. I što je deo fabrika za delove i u Srbiji, za nemačku automobilsku industriju, da će to i kod nas da se osjeti. U nedelju su još jedni važni izbori u susednoj Mađarskoj, gde jedan lider kao što je Orban shvata u kakvoj situaciji zemlja. Mađarska 100% zavisi od gasa. Ali na njega kreću na isti način kao na Vučića. Isto pokušavaju da ga urušavaju kao Vučića i on će imati veoma teški izbor, ali verujem da će pobediti. Zato što se poneo odgovor na ovoj situaciji, zaštitio mađarske nacionalne interese, zaštitio svoju privredu i rekao, ja neću da uvodim sankcije na gas i na naftu, nisam poludeo, zato što prosto Mađarska živi od tog gasa. Tako da
Nemojmo da se tako ponašamo kao neki koji valjda su mislili sad zelena je agenda, pa ćemo svi moći ne znam šta, da pasemo travu i da brstimo lišće, živimo u pećini i da dišemo čist vazduh, ali će ljudi da se smrzavaju, da nemaju ugalj, da nam ne rade fabrike i da niko nema posao. E to je otprilike ta zelena agenda i ti egzibicionisti koji nam ovde govore o ekologiji, ne znam čemu, vidim ovaj jedan je ovde bio kod vas, urlo je ovde pre neki dan. Vi da ga pitate o nekom programu šta ti nudiš građanima, nema pojma. Znači, znate kakvi su to ljudi? Vi ih, oni kažu neće ugalj, neće termoelektranu, neće ništa. Neće mini hidroelektranu. Neće rudnike zlata. Neće ništa. I pitate, pa ljudi, hoćete vi struju? Kaže, hoćemo struju. Pa kako kad vi nećete ni jedan izvor energije? Čak neće ni vetropark. Smeta pticama. Ne kao ptica ugalj. Da, da, ptice ne mogu da lete. Pa čekajte, ljudi, a šta vi hoćete? Hoćete da uvozimo struju? Kažite onda građanima, hoćete da uvozimo struju? Kažite, hoćete da nam ekonomija bude zavisna od bilo koja. Nećete iskopavanje litijuma, nećete iskopavanje bakara, iako je danas potpuna pomama. Pričate nam o ekologiji, obmanjujete ljude ovde, a te baterije za električne automobile se prave od tog litijuma. Pa kako nećeš električni automobil, kaže građanima, pa upravo to, zato što tog litijuma praviš tu bateriju. Električni automobil ne zagađuje životnu sredinu. Kažite onda ljudima da nećete električne automobile. Kažite ljudima da nećete ni mobilne telefone, pošto je baterija za mobilni telefon takođe pravi tog litijuma. Znate, ovde nama, mi imamo puno tog rudnog bogatstva. Mi dolazimo u fazu da kao kad bi sad u Kuvajtu rekli nećemo da eksploatišemo naftu. To je potpuno ludilo. Znači, nema, čisto ludilo. Ali, Đuka, počeo si emisiju da se sada vode ratovi za prirodna bogatstva. A mi jedino u Srbiji se vodi unutrašnji rat protiv prirodnih bogatstva Srbije. I da to nećemo da iskoristimo. Čekaj, to nije bilo ni za vreme kralja Milana, ni za vreme kralja Aleksandra, ni u Tita. Tito se ponosio sa... Pa upravo tako. A inače kad vam kažu zagađen Bor, u socijalističkoj Jugoslaviji jedno 15 puta je bio zagađeni vazduh u Boru, pa niko se nije bunio jer je privreda radila i prosto ljudi su bili srećni i zadovoljni. Kako to tada vam nije smetalo? Sad odjednom smeta zašto je došao kineski investitor. Ja ću da kažem o tom, ovi lažni ekološki pokret, ovi prevaranti, to je apsolutno agentura koje kakvih kompanija stranih ili koje kakvih zelenih tih političkih partija u inostranstvu, u koje kakvih službi, one služe da zaglupljuju i zaluđuju ljude ovde i da ekonomski naprave zavisnu ovu zemlju od neke druge države ili da potpuno nas onako srube ekonomski da mi budemo potpuno onako zavisni od neke velike države koje će nam to isto što bi mi proizvodili, proizvoditi tamo i to nam izvoziti. Jer znate, Nemačka je dala dozvolu za eksploataciju litijuma. A što onda Srbija da ima kada... Nije, najvažnije je njima, oni su dobili pare, da Nemačka izađe pre sa rudnikom litijuma nego Srbija. A pritom imamo... Čekali su plaćeni za to agume, ne znam šta. Mi imamo najbolji litijum, Bog nam je dao najbolji litijum na svijetu. Jer je to kombinacija bora i litijuma koji nemaju ni Nemci. I mi umjesto da to iskoristimo, mi ćemo da ovde se zaglupljujemo i da zaluđujemo. Iako je to šansa Srbije, koja je dar s neba. Ali je pointer je jedna nemačka kompanija dobila mogućnost eksploatacije litijuma u Nemačkoj, pa zašto bi onda bila konkurencija u Srbiji? Zašto bi Srbija napredovala? Bolje uništiti Srbiju kao i do sada. E, to je to. Znači, ti ljudi hoće da ova zemlja ostane ekonomski zavisna i zaostala. A čekaj, ako mi kažemo to, Đuka, to je kao mi smo protiv ljudskih prava, nevladinih organizacija. Pa verovatno su u Nemačkoj protiv ljudskih prava. Mi reklamiramo da se Srbiji truje vazduh, da uzmemo vazduh, vodu. Pritom nikada nisu pružili ni jedan relevantan dokument kako se to zagađuje vazduh. S druge strane, gomila njih, oni nisu prvo nikakvi ekolozi, to su lažovi najobični, nikad niko od njih nije završio nikakvu ni biologiju, niti zaštitu životne sredine, šumarski fakultet, bilo šta, da vidite da je neko stručan iz te oblasti. Da je neka profesija. Ne, to su obični prevaranti koji ovde zaglupljuju ljude i zaluđuju ljude i onda vam uzbunju, kaže, svi ćemo biti potrovani i da ih pitate kako na osnovu kojih naučnih dokaza. A kada onda zagrebemo malo po površini, pošto su njihove parole sledeće, smrti investitorima, ovaj živela priroda. Pa super, ali znate neko mora platu da primi. Čekaj, evo, gajćemo Đuka cveće, vratit ćemo se poljoprivredi. Idemo u pećinu da živimo. Evo, iz jadarskog kraja ljudi su masovno napustili, rade u Nemačkoj, rade u Beogradu, rade ko zna gde. To niko ne obrađuje. Ja tvrdim da bi se ljudi vratili baš u taj kraj, jer bi privreda proradila i ljudi bi se vratili. Imali bi posao. Pa naravno. Naravno, mora da budemo potpuno iskreni. Svi ti koji dolaze moraju da pruže ozbiljne studije za zaštitu životne sredine. Ne, oko toga nema spora. Nema dileme nikakve. Čekaj, iako neka vlast može da to insistira, to je ova vlast. Tako je. Šta se ovde dogodilo? Ovde ljudi još nisu ni aplicirali za mogućnost eksploatacije. A vi ste ih već oterali.
i blokirali ulice ovde. Znači, nisu ni došli u fazu da vam izrade studiju, vi ste ih ciljeno oterali jer nekome sa strane ne odgovara da Srbija ima tu vrstu privrede. Zato što, zašto bi imao konkurenciju kad može konkurenciju da otera? Uništit ćemo sve. E, tako je. I ovo je bukvalno rad na uništenju privrede Srbije. I to ljudima mora da bude jasno. Neko mora to otvoreno ljudima da kaže. E, mi ne možemo više tako neodgovorno da se ponašamo. U svetu je jagma za sirovinama. Tuča za svi mogući sirovinama. Pa ne, spremni su da bace atomsku bombu da bi došli do sirovina. Molim lepo, pogledajte kakav se sukup vodi zbog sirovina. Znate, Rusija, ukoliko ovlada Ukrajinu, ovladava nuklearkama, ovladava pšenicom, potpuno onda žitaricama, rudnicima raznim. Govori se da postoje i tamo zalihe i gasa. To još nije O tome svakako će neko stručni da da tu studiju. Ja sam bio, imao sam priliku, bio sam u Donjecku, ja znam koliko je to rudarski kraj, ljudi žive od rudarstva. Nije, to je centar Sovjetskog saveza bio rudarski. Tako je. Prema tome izbjegavati eksploataciju takvog prirodnog bogatstva i omogućavati i ne omogućiti Srbiji da se prirodno razvija, to nije normalno. Tako nešto ni u jednoj ozbiljnoj zemlji ne postoji. Ne. To nije normalno. Ne, to nema nigde, to samo u ovoj zemlji bi, očigledno su neki to pokušali, nadam se da im to neće uspeti i nadam se danas kad ljudi vide kolika je potreba za raznim tim sirovinama, da zaista će biti odgovorni kada glasaju i da shvate koliko je za Srbiju. Ali, Đuka, evo, ozbiljni naučnici su izračunali nešto neverovatno. Da je veće zagađenje bilo u Boru kad rudnik nije radio, kad su govorili da više nema bakra, da je taj procenat se ne isplati i kaže treba tamo da se gaje leblebije, kikiriki, ne znam šta. Nego sada, kad ima para i kad može da se organizuje... Evo da objasnim ljudima. Znači, mislim da je Bor postao treći grad u Srbiji po platama i po ceni kvadrata, da ne pričam, ali... A nudili se kuće džabe, ko hoće da uzme. A danas ne možete da dođete do kvadrata u Boru i da ne pričam što je plata zaista skočila. Zašto? Zato što je ono malo što je radilo u Boru je nekad imalo prilično prljavu tehnologiju. Kinezi su takvi investitori i Kina je ogroman novac uložila u zaštitu životne sredine, ili je sama imala veliki problem sa zaštitom životne sredine. Oni milijarde ulažu u sve te fabrike da bi zaštitili životnu sredinu. I pričati Kinezima, oni su, i mislim da najviše čak na svetu ulažu u to, pričati da Kinezi negde zagađuju životnu sredinu, to samo priča neznalica ili onaj ko lobistički želi da ih otera sa nekog tržišta. Znači, Kinezi su po tom pitanju najprecizniji i najbolji. I najviše ulažu u zaštitu životne sredine. I zato danas vi u Boru nemate tu vrstu zagađenja kao što ste to imali nekada, gdje je bilo mnogo gore. Nije bila obična jalovina koja je isparavala, širila... Oni imaju vrlo naprednu tehnologiju za zaštitu životne sredine koju su do savršenstva napravili. Tako da nema nikakvih bojazana da je kineski investitor dođe. Možete samo da se obradujete zato što će da vam radi fabrika i radit će vam privreda. Đuka, ovakvi razgovori ozbiljni, gde bi svako od gorućih pitanja se raspravljao na jedan stručan način, to ništa ne postoji. To je samo jedna mržnja, kriminalizacija, satanizacija. Zato što nema nikakav program, nema nikakav plan. I zato će oni naravno pokušavati da u nedelju vam prave haos. Zato što to im je cilj. Jedino tako mogu da opstanu na političkoj sceni. Vi sad već najavljujete proteste zbog krađe izbora. A nisu izbori ni održani. Ali već ste sad to najavili. Da, imaju podršku. Ljudi koji su napravili karijere na našoj nesreći, poput Janoša Bugajskog, koji je širio laži o Srbiji tokom 90-ih, tokom NATO bombardovanja, i sad on traži Majdan i rušenje Vučića. A svi, inače, ti koji se zalažu za taj Majdan, ima ih ovdje u Srbiji. Ne, sve te ideje dolaze iz Srbije. Samo mi recite, a šta je taj Majdan doneo sreću u Ukrajini? Kakvu sreću je doneo u Ukrajini taj Majdan koji se završio? Evo, srušene su im gradovi, nemaju posla, kao milioni izbjeglica odlaze po... Ja samo želim ljudima da kažem, da dobro razmisle oko tog čitavog, naravno, potpuno ne možete nikada da podržite, i mi smo rezolucijom toj u Ujedinjenim nacijama to i osudili, ali tamo je 2014. srušena, pučen, legalna i legitimna vlast, izabrana od naroda. Srušena je pučem od strane ozbiljnih zlikovaca, nacistički nastrojenih tipova, koje je Evropska unija podržala. Vi danas vidite te
fanatike sa kukastim krstovima. Čekaj, mi ne znamo ni ko tu ratuje. Tu ima i Amerikanaca i Engleza, pripadnika islamske države. Ma ima svega to. Ali vi danas vodite tu vrstu narativa kako je Putin novi Hitler. Čekaj, čekaj. Da je kasapin, kao što govori Zanijel Osić. Predsednik države koja je izgubila 27 miliona ljudi, bez koja ne bi taj nacizam nikad bio srušen, vi njega poredite sa Hitlerom, a oni koji se zalažu zaista za afirmaciju nacističkih ideja... Oni su borci za slobodu. Oni su borci za slobodu. Vi dobro znate da su tamo i ti banderisti, ljudi koji afirmišu ideje Stepana Bandera u Ukrajini. Šta su oni? Nose, pazite, vi imate u Kijevu na tim nekim njihovim prostorima, te Hitler se najnormalnije drži, nose se kukasti krstovi. I to je sve kao super. I to Evropska unija kaže, to su borci za slobodu, to je demokratija. Očekajte, o čemu vi pričate? I njih podržavaju čak i Poljaci koji su banderisti masakrirali drugog svjetskog rata. Stepan Bandera, inače, sarađujući sa Nemcima, najviše ubio i te poljske partizane i Jevreje i sve živo. Tako da je to potpuno neverovatno šta se... Koja je vaša poruka za sve glasače i za sve građane Srbije? Šta je njihovo pravo, a šta je dužnost sa 3. aprila? Ja bih zaista zamolio sve građane Srbije da budu odgovorni prema svojoj zemlji. Mi jednu zemlju imamo, nju najviše volimo. Ovo je bitka za zemlju, ovi izbori su bitka za zemlju, bitka da imamo odgovornu vlast koja će imati za sebe veliki, ima svakako i za sebe već veliki međunarodni kredibilitet. Gospodin Aleksandar Vučić, znate, Xi Jinping ne ide ni u jednu državu, posebno ne manju državu, ne ide ni u veću, ne posećuje, ali je to najveći svetski lider trenutno. On je kod nas došao kod Aleksandra Vučića u posetu. Znači, imajte to na umu da najveći svetski lider trenutno tako uvažava Aleksandra Vučića. Sa Putinom 19 puta na ličnom nivou ste negde i dogovarali ovu cenu gasa i da Srbija ima neke olašice. Sa svim evropskim liderima, iako je u Evropi ozbiljna kriza liderstva, ali recimo Macron, pa na dnevnom nivou se možda gotovo čuje sa Aleksandrom Vučićem, pita ga za mišljenje, dolazio je ovde. Ne postoji svetski lider koji ne uvažava našeg predsednika. Prema tome, budimo odgovorni, nemojmo da bacamo glasove na koje kakve egzibicioniste, na koje kakve tipove koji to čisto rade da bi negde eventualno prešli cenzus. Glasajmo odgovorno za svoju zemlju i ja vas molim da prvo izađete u ogromnom broju na glasanje. Vrlo je važno da izađe što više ljudi na glasanje i da zaokružimo Aleksandra Vučića na listiću za predsjedničke izbore, to je broj 6. Svakako na lokalnom nivou, ja evo ovdje u Beogradu, ali i u svim drugim opštinama, da se zaokruži broj 1, odnosno lista Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić. I na parlamentarnom nivou, to su po meni ubedljivo najvažniji izbori, da se dobije jaka vlada koja će biti stabilna, koja će u parlamentu imati tu stabilnost da može mirno da radi i da u narednom periodu odoleva izazovima, da se zaokruži broj 1 Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić, da budemo prosto odgovorni da naredne 4 godine imamo i 5 zapravo koliko je predsjednički mandat, da imamo jednu mirnu državu i da probamo svim ovim izazovima da odolimo, da će biti jako, jako teško s obzirom da je situacija na nivou sveta u ratnoj fazi. Hvala vam najveće, gospodin Đukanović. Želim vam puno uspeha. Svako dobro, gospodine.